lady. It resulted to it. Sir. Kako su ono rekli? Doktori, da je on... U kolaps. Ja ne znam šta je ovo da se desi, Normane. Otišao je jutro spre neko što sam ja ustala i sad gde je on bio ceo dan? Šta je radio ceo dan? Molite, gde si ga ti našao? Gled, ako dozvolite, ja bih vam sve ispričao, ali na tenane. Da, molim te. Jutro, ustane. Odem, naravno, sklonište i posle prestanka uzbune, kad su prestale sirene, odem u pijacu da kupim malo kukuružnog brašna. Da? Da, za veštački puder. Zalihe su nam pri kraju. A? Pa zlu ne trebalo. Pogledam po pijaci i čujem glas. Čiji glas? Njegov. Okrenem se i ugledam ga kako... Kao u onoj sceni iz Kralja Lira. Da. Skida kaput, baca ga na zemlju i viče, neka je Bog u pomoći onome koji sad pokuša da me zaustavi. Trasta kaput u zemlju. Tras kaput u zemlju. E, pogledaj. E, ovo je kaput kupljen na prvoj kanadskoj turneji u Torontu. Divan kaput. Vidite kako ima divan. Jeste. Krzneni okovratnik, divan kroj. Šta, vidite, ne znam sad. Normane, a kaži šta je bilo posle? Posle? Da. A posle uzeo svoj šešir, kupljen prošle godine, na Pikadiliju. Da. Bacio ga na kaput. Bacio ga. I počeo je nemilosrdno da gazi. Svoj šešir. Kadili šešir. Eto, pove. Ne. Samo vidi, da. Samo dva poteza i Pikadili, ma to je Pikadili. Da, da, šta je bilo onda? Ja, da, onda je podigao obe ruke u visoko, kao kad proklinje gonorilu zaželevši jalovost njene utrobe. Da. I viknuo je, šta još hoćete od mene? A onda je skinuo kravatu, počeo da kida dugmac sa košulje. A šta, je li bilo, molim te, u tom trenutku puno sveta? Ne, samo nekoliko ljudi, onda sam ja pritrčao. Ja nisam mogao da dozvolim da ser ispadne smešan. A on se tresao. On se počeo... Kako se tresao? Tresao ruke. Sve, tresao se, potpuno kao da je u nekom... I onda mi prišla jedna gospođa, ne, fina, mislim, fina dama, starija gospođa. Fina dama imala je viklere u kosi, ali fina. I ona pokušala da mu podigne kapu, da mu pomogne da se obuče, a ser je rekao, ne gospođo, pa na mene oblači Norman. I ja to shvatim kao svoj šlagvort i dotrčim. Tamo, dok sam ja, ta gospođa je već uzela sera za ruku, poljubila je i rekla je, bili ste nenadmašni u predstavi Korzikanska braća. Sad. Ja sam tada serije pogledao, znate, onako, onim svojim dugim pogledom. Malo se nasmešio, kao kad hoće nekog da šarmira. Da, da. I onda je rekao, hvala vam gospođo, ali ja moram da odem sa pozornice. Sa kakve pozornice da odem? Tako je on rekao i odjednom utrk. Čekaj, sa kakve pozornice? Ja trčim za njim, nisam znao da je tako brz. Brz je strah. I onda, kad sam ga, skupljam usput delove njegove odeće i kad sam ga stigao, on se naslanio na neku banderu i on kao... Plače, je normalno, plače. Da li plače ili ne plače?
Pitanje je bilo tada. Ali ja sam... Šta da radim? Odvedem ga u bolnicu. Tamo je neka sestra, neka primitivka. Nije ga prepoznao. Kako? Ali, posle se setila da ga je gledala u hotelu. Onda je naišao onaj doktor... Pa, vi ste bili ono? Onaj će lako. Onaj će lako. Onaj će lako. Onda je on došao. E, ja sam se pritajio. I... I sigurnosti busije. Kao što kaže Edmund. Ja sam čuo kako taj doktor kaže, ovaj čovjek je u kolapsu. Pa jeste to i meni isto rekao, taj doktor. Tada sam se ja uspaničio i tad sam vam telefonirao, eto. Tako je to bilo. Dobro, a ovaj, Normane? A šta sada da radimo? Da lepeta moja fotografija. A šta sada da radimo, Normane? Molim? Šta da radimo? Još samo nemojte da se uznemirujete. Ne, mislim, morali bi... Znaš ti da za jedan sat publika ulazi u salu i sad ja ne znam šta mi treba da radimo, jer ja sad bi trebalo da donesemo neku odluku, ali ja ne znam, nisam nikad u životu donosila nikakve odluke. I šta sad, gde sad ova menđa? Ja sam je zvala, telefonirala sam joj iz bolnice da dođe ovamo, misla sam da ona bi trebalo da zna, ja znam šta da se sada... Da, o, međe, razborit! Pa jeste, inspicijenti. Da, inspicijenti su po definiciji razboriti. Ona će sigurno znati šta treba da se radi. Stvarno, ne znam. Molim te, Normane, znaš li ti šta je mene onaj doktor pitao? Šta? Kako se ser ponašao u poslednje vreme i da li sam kod njega primetila nešto na stranu? I šta ste mu odgovorili? Rekla sam, ma ne, se je savršeno normalan, mislim, ali vraga je bio normalan. Znaš ti šta se desilo prošlo noć? Da? Prošlo noć ja se provodim u sred noći i molim te i ugledam... Je li ovo došlo međe? Ma ne, kako je ova trapavuša, ova nova glumica, Irene. Da. Gdje sam ono stala? I zove se lepo, molim? Da, i probudim se u sred noći, molim te, i ugledam njega kako ovako stoji pored mog kreveta, gleda me i drhti i kaže, učinit ću nešto nenormalno. Au. Stvarno tako. E, dobro da to niste rekli doktoru. Što misliš? Postrpali bi ga u ludaru doživotno. Misliš? Ali to nije sve. A, znaš li ti šta je bilo ujutro? Ujutro posle doručka on je seo za sto, za trpezarijski sto i počeo je da piše. Ali znaš kako piše? Uzme jedan papir pa nešto, ako piše, pa onda zgužva taj papir i baci. Pa onda opet uzme drugi papir, pa opet nešto piše, pa onda opet zgužva papir i baci, tako cijelo jutro. I onda kad je on otišao, ja uzmem te papire da vidim šta je on zapisao. Kad ono, molim te, gore piše moj život, ali cijela stranica prazna. Ha, moj život. Moj život kao cijela. Pa to je u stvari autobiografija. Moj život to je autobiografija. Molim? Pa vi ste rekli... Vi znate da on rekao da će mu jedini spomenik biti njegova autobiografija. E, to je sad počeo da piše. Pitao sam ga ja. Serije ste već nešto napisali? A on kaže, ne, Normane. Nisam još ništa napisao, ali sinoć. Lenin ga pitam... Ne, on mene pitao, šta idemo sutra? Ja kažem, sutra igramo kralja Lira. Da. Posle hotela, pitu. A on kaže, e, onda ću se probuditi sa olujnim oblacima u glavi. Znači, on je takav glumac. On sve proživljava, on sve onako intenzivno proživljava. I onda kad to... Posle trebali da kažete, doktor. Taman posle, ti znaš da ljudi van pozorišta to ništa ne razume. O, znaš što doktor ne razume ništa. Ja sam idiot što sam ga odveo u bolnicu onda. Ma ne, to si odlično uradio, normalno, stvarno. Lekar, stvarno ništa ne razume. Kako sad jednom lekaru da objasniš da ser vodi jednu glumačku trupu, da su svi mladi glumci obukli uniforme, da su pozorišta bombardovana i još naravno ovo sa gospodinom Scottom,
Kako jednom lekaru? Oni bi rekli samo jednu intravenoznu. To je jedino što oni znaju, jednu intravenoznu. No, no, ali izvini, šta sa gospodinom Skopom? To su, pa? Šta je bilo sa gospodinom Skopom? Sledi, ljubim ruke, vi ste jedna dama. Ja ne smijem da se po tom gospodinu pred vama izrazim, ali ja vam samo mogu reći da se on večeras neće pojaviti. Neće se pojaviti. Ja sam seru govorio toliko puta. Neće se pojaviti. Nemojte uzimati jednog bine majstora da igra ludu u kralju Liru. Evo sad ja jednim potezom izgubio dvojicu. Molim lepo, ja ću da otkažem predstavu. Nemojte. On se neće pojaviti, ja ne mogu da igram, molim od tada tu predstavu. Jel nekoga briga što on ne može da igra? Otkazivanje predstave, vidi, što on ne može da igra predstavu? To je posljednja mera. To bi bilo prvi put dokazano. Neka, ja ću otkazati predstavu, molim. Možete da otkažete predstavu. Jer se nekoga tiče što on ne može da igra? Jer nekoga za to briga? Molim lepo, ja idem da otkažem predstavu. Moram ja da odim kod njega u bolnicu. Gde ćeš ti dođeš? Ja znam tačno što treba da radi. Nećeš ti nigde da odeš, Normane, ne. Ja mogu da dođeš, položim. Ne. Nećeš ti dođeš, stani ovde. Normane, ovde stani, tu. Ovde! Kako da... Tu. I što ti mi izdriš sad? Godina. Šta 16 godina? A sjeća se. Kao danas se sjeća. A bila je nedelja. Imali smo isto kralja Lira. Ja sam bio za Hinterbinom tamo pozadi na bubnjevima. Normane, bra, ne mogu se sjetim imena te ženske koja me u sve ovo uvalila. Normane. Dere se ta, a mene je to već bila treća turneja, jer ja bio sam pomoćnik garderobera, ali u to vreme već sam igrao jednu ulogu, epizodnu ulogu, u jednom komadu. Dešava se na brodu, sjećate, divan prvi čin. Ono me pita, smo svi mi mrtvi? A ja kažem, pa da, svi smo mi. Svi smo mrtvi. A on kaže, a kuda plovimo? U raj. Ili u pakao, sve jedno. Pa divam, kako se ne sjećate? Dere se ta. Normane! Aha. Ne, vi morate da ste znali. Morate da ste znali. Zašto? U to vreme, u trupi kod čera, vi ste bi... Molim? Lupam! Bili ste, mislim... No, njoj je bila potrebna pomoć u garderobi. Baš u sceni, bure. Njoj je uvek bila potrebna neka pomoć. I kažem, mrš! Pa, mrš! Mene je ser odredio večeras da ja budem za bubnjevima. Mrš! Njoj sam. To govori. I kad se završila ta scena, sede, došao. Jesi ti bio za bubnjevima? Ja sam bio, kolena se tresu. Kaže, hvala ti, umetniče. Cijele noći oka nisam sklopio. Sutradan me zamolio da budem njegov garderober. Pa, ovo je med. Ovo je. Šest. Ovo je, poznajem korak, to je pruski marš. Kako stvari stoje? Strašno je, uopšte ne znam što da radim. Idem ja kod direktora. E pa to je odlična ideja, stvarno ti idi kod direktora da vidimo. Ledi. Kako to da, molim? Treba da razmislim. Da. Ne treba donositi nagle odluke. Imate li neko drugo rešenje? Da. Molim te, nemaš kralja Lira, kako da igramo kralja Lira, molim te lepo. Treba da donesemo neku odluku, je li tako me? Odluku li pravu odluku? Ne mislim ja samo na članove naše trupe, ja ne šta će s njima biti?
nego mislim na publiku. Danas je bio red na blagajni. 4 starije u sedelice red. Šta je rekla? 4 u sedelice? Neka. Tim pre. Žalostno bi bilo da im vratimo novac. One su i onako razočarane u životu. Nemojte, ništa, lady patata, ništa. Ne. Nego? Ne. Ne može se tako trućati odgovornosti. Ajde, šta je danas nacionalni zadatak? Šta? Pa borba za opstanak, ovo vam otkazujemo prestupu. Ja ću biti u svojoj sobi. Naravno, samo da ja to naložim, ja ću da ovo... Lady, molim vas, šta će ono svoje sobi? Lady, molim vas. Kad bude... Evo, polako vas, molim, na kolenima, nemojte. I da otkažem predstavu, i ne samo predstavu. Nemojte otkazivati, idem ja. Kako možemo, moramo celu turneju otkazati. Ne, ako njegovu bolicu, nikad se ne znamo da mu dvoje. O! Dobro večer, sve. Zdravo, normalno. Maco. Bonzo, otkud ti je ovde? Pa kako, na vratima je moje ime. Au, zar su te pustili? Da, ne, pustili, dozvolili. Dozvolili, pustili, doktori, dželati, pojma ne. Idi telefoniraj, idi telefoniraj. Nemoj, molim te. Izađi, izađi napred. Normalno, izađi napred. Izađi napred. Idem ja, meč. Pa, ti nisi normalno, molim da otkaži, otkaži ovdje predstavu, molim da otkaži. Ne mogu, pokušali su da me se... E, pa obrani se, da ti se zove. Ne mogu, ne normalne! Pa to... Normalne! Normalne! Budi tu pored mene, da se nisi... Meč, molim! Meč, draga Meč, Meč, molim te! Draga Meč, razgovaraj ti sa njim, jer vidiš da nije u stanju da igra predstavu. Hoće da igra predstavu, meni neće da sluša. Molim, molim. Se, jeste li sigurni da možete večeras da igrate? Kako pitanje? Koliko dugo ste sa mnom, draga Meč? 20 godina. Skoro 20. Pa jesam nikada otkazao neku predstavu? Nikad! Ali nikada nije bio ni bolestan. Nikada nije bio bolestan, naravno. Se, ja vam želim samo najbolje. Evo, onda mu pomozimo da se pripremi. Da se pripremi, molim vas. Ma za šta da se pripremi? Za predstavu. I vi treba da se pripremite. Da prestavu da pripremi. Molim te da se... I moram da se pripremi. Molim te da se pripremi. Ja znam. Molim te, Međi, ovo ne mogu da gledam i neću. Ne znam kako će. Ništa. Ja imam iskustvo. Imam iskustvo. Marš! Marš ti! O! Dobar večer, sir. Kako ste? Pa ja sam tako, tako. Normalno, kako si ti? Ja sam odlično, sir. Evo, ja sam očistio brkove, bradu, periku. A vi... Sir, a šta ste vi danas radili? Ja sam gazio po svom šeširu. Normalne, Pa sam rekao nekako, malo je čudno, sir. A što je, zašto ste, šta zašto, normalne, zašto ste gazili po svom šeširu? Histerične žene. O, nije. Žene histerične. Absolutno. Da. Pa šta je, sir, šta je? Šta je, hoćemo se duriti, celo večer smo pristojno da se ponašamo sa poslušnjom. Sir, nemojte, molim, evo. Ovo neće čudo, neće da probri! Samo jedan sad do predstave, ovo obično treba više da se spremi. Ajde, sedi! Ja sam... Ali normalno, oni se zove sa sentimentalnim... Očima se. Svećite se. Ajmo. Ajmo se. Ona je sa sentimentalnog... Šta? Šta je ovo provrilo? Izgleda da je... Provrilo. Ovo je neki čajić, sir. Sad ćemo popiti čajić. Hoćeš ti normalno? Ne mogu, sir. Hvala. Ja mogu da se odreknem svog dela čaja. Sir. Popijte, to je čaj. Nije mi šomor.
bit će vam bolje. Ajde. Lako. Hm? No bolje? Bolje je. Lako. Bolje? A, imamo mi nešto još. A, joj, šta je? Šta je ovo? Ja. Keksić. Evo vidite, trpio sam ga na prijemu kod gradonačelnika u Bridlingtonu. A, začem. Neću. Hoćeš ti, Normane? Hoću. Sada ja ne vidim kakvog to ima smisla. Kakvog ima smisla. Pobeći iz bolnice, doći ovamo. I sad čekati tu. Da neka nijoba, da vas pretvore u kamen, pa. Ne, sve što ti ja. Kažite, Dragička. Čekaj, molim te, čekaj. Čekaj, pa kuća je krcata. Stvarno. Puna. A šta večeras igramo? Pa ne lira se. Nemoguće. Nemoguće. Ljudi, platili karte da vas gledaju ili kažete nemoguće? Neću da me gledaju, ne bi ja voleo da me ovako gledaju, ovako da me vidim. Pod punim svetlom igrate lira, pod punim svetlom. Lira. Sve, pa nemojte, to je... Lady. Neću da vidim lira. To je njena slika. Lepo je, šta? Neću da je vidim. Neću da je vidite? E, to je tek nemoguće. Zašto? Zato što ona igra Kordeliju. Ona igra vašu kći. Koju Kordeliju? Pa u Liru. Pa koja je predstava večera? Sve, kralj Liru. Jao, Magic Hysteris. O, mene priznam, bio sam ja i ranije bolestan. Video si me u korzikanskoj braći. A nisam stigao serijalno. I bio sam ti u trupljenje pluća. Skraćeno disanje, vrlo zgodno za korzikansku braću. Bolje da imam zapaljenje pluća nego ovo. Nego šta? Ili, kako sam ja dospeo ovamo, ničega se ne sviđa. Bili ste danas, ser, bili ste prijatelji. A kako je prijatelji? A kako je prijatelj? Tamo, ja sam vas zatekao, ne znam zašto ste išli na pijaću. Ja sam išao da kupim ti kužu. Slušaj, treba da nađem naslov za svoju knjigu, moj život je nekako banalno. Aha, malo smo zastali u pisanju. Ne, stalno pišem. Napisao sam nešto i danas, dve ili tri strane, ali ne mogu da nađem naslov, to je... E, vidi u mom kaputu i moje naočile. Ma smislit ćemo neki naslov. Gde? Šta je? Evo, našao sam. Samo ove naočare, ja mislim da nećete mnogo vidjeti. Kroz ove naočare. Vidite ovo, sedmo. Vidite ovo čudno. Pa dobro, pročitaj mi ti. Da vidi šta sam napisao. Kazali ste po kaputu. Šta je, nema? Pa nije valjda Lir baš večeras. Jeste, no šta? Jer, gdje je moj šešir? Pa ne ga tamo, a šta će vam sad šešir? Odlazim, ovdje ne ostajem ni trenutka više. Ja sam okružen guljama, otrovnicama. Mene uništavaju, ne mogu. Normalno ne.
Ako me i malo poštuješ, nemoj da ga slušaš. Još, još! Koga? Pa ne mogu više! Nemam više ništa da dam! Ja sam matom čovek! Neću više da se lorpam iz noći u noć, da oblačim odela koja nisu moja! Nisam dete da se nakarađujem. Ja normalno, slušaj, normalno, ovo je posao kao i svaki drugi životni poziv. Ja sam glumac. I šta se koga tiče ako se ja večeras obesim, a? Ako prekratim svoj život, šta se to kog... Dobroveče, ste... O, živjeli, živjeli, još, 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 još. Još. E, šta ćemo sad? Znaš, meni je ovde unutra kamen. Ne mogu da ga podignem. Noćima sanjam kako mi zavlače drvene šipke u noge. Ne mogu da ih pokrenem. Ma gdje sam ja to bio? Šta sam noćas radio? Ko mi kaže? Molim. Nemojte se ljubiti. Ser, bili ste na pijaci, prišla vam je jedna fina gospođa. Pa šta? Poljubila vam je ruku, rekla da ste bili divni u prestaji korzikanska braća. A odkud ti to znaš, neko ti je pričao, ja sam bio tamo na pijaci. To ko je to sad? Ne znam sad. Ne puštaj nikoga više, molim te, Boga. Ne puštaj nikoga više. Kao će sada? Hoću da znam šta se to ovde dešava. U veoma delikatnom je stanju, ne treba ga sada uznemiravati. Malo čas... Ho, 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 ho! A? Kako je to? Lormotano! Ništa, sir, ništa! Ho, ho, ho! Zašto još nije počeo da se šminka? Počinjemo, da. Pazi, ja dajem drugi znak, ti ćeš nositi odgovornost. Ha, sir! Bila je meč, kaže sve ide pravo po poloju. Pravo po poloju, sa, sa, sa pak. A, ima kada bit će i stajan. Gdje li? Evo da mi učemo kuću, haljevicu si malo. Gremo. Znaš li da su noćas bombardovali veliki teatar u Plimutu? Ah, čuo sam. Ja sam tamo imao svoj debi. E, oni nisu znali, inače ne bi smeli. Nije trebalo da pođem noćas na ovu turneju. Nije trebalo da pođem. Ali nisam mogao drugčije. On me je naterao. Pa ko? On. Ser, a kako bi bilo da ja vas malo izmasim? Hajde, pokušaj, molim. Hajde. Ser, ja potpuno razumem zašto ste vi potišteni. Da. Pozorišta bombardovana, razrušena, nema mladih glumaca. Ja. Da igraju mladići, svi su obukli uniform, da još i to sa gospodinom Scottom. A šta je bilo sa Scottom? Uhapsili su. Šta? Pa drugi prekršaj. Pa kako ćemo onda večeras? Pa Gosin Thornton će igrati u... A to će Oswald? Gosin Brown? Znači jedan vitez manje u sceni sa Bonerinom! 28 manje, sir, ako se uzme u obzir... Ja na šta sam spao? To nije važno. Krezubi Thornton kao luda, vrljavi Brown kao... Oswald! Da! Čopa mi... Thornton kao... Oxenby kao Thornton! O, sve sami... kreteni i nakaze. Hitleru upropastio si Šekspirovo pozorište. Upropastio si. Sir, ali zato će u vašoj knjizi biti jedno poglavlje o tome ovakvom... Jeste. Ali ja moram još da vam kažem to. Vidite. Pošto gospodin Thornton sad uskače u ulogu lude, nema ko da rukuje aparatom za vetar. Da. U sceni bure. I, ali ja sam... Mep zna za ceo problem, ali briga nju. Ruki me reći! Da šuje ništa. Da hoću buru u najfinijem intenzitetu. Tako je, sir! Mora! Kad bu bura. A šta radi? Osebi! A ne, nemojte, on je neobično. Slušaj, kad bude drugi znak, ja hoću da razgovaram s njim. Aj sa Thornton. Tako je, sir. Oho, sir, opet ste onaj stari. Da. Tako je, ajde da mi počnemo. Lepo. Sa
šminkanjem, a ja idem da pozovem glumce. Nemoj glumce, nemoj glumce! Rekli ste. Šta glumce? Rekli. Šta glumce? Glumce. Si papom! Ja. Da se dosadi! Posle drugog znaka, kod upravnika, na razgovor. Ja. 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 Ne! Šta je bilo? Šta je bilo? Šefa, nije Otelo! A kakav Otelo? Otelo? Nije Otelo! Otelo! Šta Otelo? Nije Otelo večeras! Nije Otelo! Jao! O, ser, zamislite Kordeliju kad vas vidi takvog da kaže vi ste me rodili, vi ste me vaspitali, vi ste me volili. Ser, ovaj Lir je malo vrdnuo pile moje. Moramo Ej, ko je to? Ko je to? Ko je sada? Šta je? Ko je to? Ko je to? Ko je to? Ajrin, to je ova trafala, ova da. Nova glumica. Uđi, uđi! Trafala. Nova glumica, uđi! Zdravo, zdravo! Dobro večer, sir. Došla sam po krenu. A kako si? Dobro, dobro je izglancaj da se sija. Da. I vrati mi u garderobu pre dizanja zavesa. Dobro. Volim da mi duže stoji na glavi. Dobro. I posle je vrati u garderobu. Ovo je to već radila, sir. Hoću da budem siguran. Evo ti je mala. Ajde. Jaoj, talent, da, talent, to je glumica. Hajde mi da počnemo sa šminkanjem. Pa ne znam koju boju da uzmem, ja ne razlikujem. Ej, broj pet. A, broj pet. E tako, dobro, sad ću odmah. Pazimo da ne mažemo. A, šta? Ono tamo gde se lepe brkovi brada i gornji deo čela gde dolazi perika. To ne maže. A ko ti je to govorio? A vi se. A zašto učiš majstora? Zašto učiš majstora? Nemoj, molim. Neću. Da znaš da ću u nekom budućem životu da budem slikar. Paleta, četkica, platno, poljska stoličica, čučneš, slikaš i akademik. Ah, nekad sam morao da crtam bore, a sada samo pojačavam ove što postoje. Našminkao sam se životom. Ko je to sad opet? Ko je to sad opet? Ništa se. Ja. Ustavljaj! Prvo, kako mu je? Ostavi ga na miru, ženo. Drugo, treba mu reći za uskakanja. Rekao sam, sve znam. Hajde. Treće, direktor pita da li da pušta publika. Pa nek pušta što? O Bože, pa nek pušta. Pa ti shvataš da će u gledalištu sedeti publika. Da, što bismo sve ovo radili kad je ne bi bilo? A hoće li on biti? Biće ništa. Maš. Maš ti! Ko je to bio? Ko je to bio? Obožavaoci. Ometaju me u koncentraciji, Normane! Ja moram da se saberem u tačku! Oni samo ulaze, izlaze, ulaze, izlaze. Evo, je... Kako počinje komad? Koju? Pa večerašnju. Lijepo, ne mogu da se setim prve repice. Uvedite mi gospodare Francuske i Burgundije. Uvedite mi gospodare Francuske, je li koja mi je ova predstava po redu? Vaša, večeras? Da. Vaša je večeras o predstava... 227. A, kad je bila ona stota jubilarna. Sjećam se, ali mi da nastavimo sa šminkanjem, ajde. Da. Ajde sad mi da... Sjećam se ja, dobro te. Da. Sjer, ajde sada da onu dugačku liniju... Duž nosa. Duž nosa, da bome. Da. To odaje... snažnu ličnost. Da. To vi... Evo sad ćemo tu snažnu ličnost, duž nosa. Evo. To je sada,
to odalje, ali vi a, inače ste snažni. A sada upale obraze. Ako upale obraze. Jelde, jelda, fazi, upale obraze. Tako. Evo ovako. Evo, Normane, gledaj. Gledam. Ovako ću da izgledam u mrtvačkom sanduku, ovako. Ja, ser, nemojte moj, a sad da... Ser, da, ajde sada da malo uzmemo malo mastiksa. Da, mastiksa. Aj, lepo, brkove, lepo, bradu, gornje perike. Ja ću. Slušaj, umem sebi da zalepim bradu. Prelaziš granice, momče. Preteruješ. Staš? Zato ste ovako pritisli do žvanke. Peškir! Ma nešto smo zaboravili. Ne smem da pređem granicu. Pređi. Pa zaboravili ste periku. A daj mi on te. Pređi granicu. Pazi Bog. Šta mi nakazi? Pa rekli ste. Joj. Vrućina. Joj, neizdrživa vrućina. Čim stavim periku kao da mi mozak. Uzme, joj, vasuh, uzme vasuh. Evo se, vazduh. Sve, aj, pa trgajte, prekršite, praviš. Bombardovali veliki teatar u Plimutu, varvari! Daću im ja noćas. Kako počinje komad? Koji komad? A, ovaj, da. Uvedite mi gospodare Francuske i Burgundije. Za tišina, gost. Molim te, tišina kad se oblačim. Reč da vam sam. Tišina. Ja radim krvav, težak posao. Ja nosim sve noćas. Ceo jebeni univerzum nosim. Da. A ne mogu da se setim prve replike.
koliko puta sam odigrao ovaj komad. Koliko reće 270? 270. I koliko? 270 i... E, pa sad moram da gledam ponovo. Jao, kad ništa ne pamtiš. Ništa ne pamtiš. Toliko puta sam igrao ovaj komad, a ne mogu da se setim prve replike, moram tebe da pitam. Ja ću vam pomoći sve. Ti ćeš mi pomoći! Niko! Niko meni ne može pomoći. Niko. Sev. Samo sažaljenje na sceni. I van sceni. To je bedna stvar. Sev. Jedino što vredi u životu, to je borba za opstanak. A ko te je tome učio? Pa vi se, vi se. Molim. Evo, borba molim. Za opstanak. Oprosti, mislim, molim. Da se mi ne borimo. Ne mogu uvijek. Mislim, ja se ne borim. Mislim, mene je lako. Sve, ne, sve je u redu. Molim, ne, morate da ovaj de, gornji deo čela. Oprostio se, oprostio se. Nas dvojica znamo da šta je ropstvo, Alfonso. Gornji deo čela, samo... Znamo šta je ropstvo, znamo. Alfonso. Kako ide dalje? A, možda je to bio samo nedostatak ambicije što sam dozvolio da podnesem ono što sam morao podneti. Zavisi, vaša svetlost, i šta podrazumevate pod ambicijom. Jer ako je ambicija želja da se zauzme fotelja moćnih, onda ja takve ambicije nemam. To je bila stvar radnodušnosti. Koju sam pokazao svojim radom. Svojim radom, da. Jer je rad bio jedino moje zanimanje. Uživanje. Takva memorija. Mrad. Jao, to je bio fantastičan komad. Da, bila je melodrama. Da li kazaš tih? Jao, da mi je sada 20 godina, pa da igram sve samo takve gluposti. Ali sada moram da se uzdižem u nebo, da mislim, da patim, a njih baš briga, mrzim ih, mrzim ih. A sad, a kako bi bilo da mi završimo sa šminkom? Šta da radim? Drugi znak. Na drugi znak. Večeras si... Pokažite im večeras sve. Pa kako bi nije donela krvo? Zašto li će drugi znak? Sad će dođu. Normalne. Normalne. Pogledaj. Da? Šta? Moje ruke. Šta si imao? Tresu se. Pa to je vrlo efektno za ulogu. Slušaj, da li možeš da ih zaustaviš? Probaj, molim te. Samo nemojte posle da zaboravite da ih našminkate. Ne. Treba pevati. Stalno treba nešto unutarnje. Unutarnje. Ćuti. Evo smiri ga, smiri. A šta je tebi sada? E, to izgleda prelazno, zarazno. Slušaj, mogu da igram podelu kraljevstva. Mogu da se nosim sa ludom. Mogu da papim. Mogu sve da izgovorim. Mogu da podnesem šibanje u buri, ali kako ću u poslednjoj sceni da dižem i nosim mrtvu Kordeliju, da zapomažem kao orkan, urlajte, urlajte, da je onda posle mirno pustim na zemlju, da umrem, ja nemam za to snage, normalno nemam. Ako je vi nemate, onda niko nema. Pa da, ti si moj prijatelj, normalno, šta bi ja bez tebe? Bonzo, kako se osjećaš? A ja mogu. Simo vuče kostimi na šminka se. Slušaj, u pantalonama mi je prsten mi u pantalonama. Idemo, Još. Maco, izgleda. Kaži. Izgleda da sam te noćas budio. Nizi, to si samo da možda nisam bio grub, jel da? Nizi, samo si da. Tako, dobro je. Dobro je. Što? Dobro je. Ajde, odlično. Dobro, odlično. Normalno. Bonzo, može da gleda? A, glumci čekaju se. Pa šta, neću glumce. Neću glumce. Ne može. Daj. Neću glumce. Šta glumce? Rekli ste da ćete razgovarati. Dobro, čekaj malo. Čekaj da se odmori. Čekaj da se sada ide sve u redu. Dobro. Sad smo sve u redu. Sad će doći glumci da ispriniš. To su. Normalno. Čero, oni... Normalno. A morate svima da razgovarati. Ne mogu. Čekaju.
Ne mogu sada dobro, ništa sad da razgovaram. Imam nešto i neću. Za tebe, ti si pravi čarobnjak. Dobro, i da sve teče kao prognozano. Vidimo se. Joj, video sam. Misliš da nisam video? Sram te bilo da te sram. Hiljade dece u našoj napaćenoj zemlji čestu za slatkišima, a ova žena posjeduje gomilu čokolada. A ja moram da je dižem po mrtvu Kordeliju i da je nosim na rukama. Kad su uveli bolove, mislio sam, hvala Bogu, oslabiće, bit će lakša. Ali ne, da bi našla čokoladu i upustit ću pesmu. Idem ja po glumce. Neću glumce. Morate. Neću glumce, ništa. Ništa glumce. Neka rade šta god hoće. Sad ću. Evo, Ogasin, Torkom želim da se da razgovara s vama. Radite šta hoćete. Je tako? Jeffrey hoćete. O, zdravo, Jeffrey. Zdravo, Jeffrey. Kako mu to stoji postim po kretenu? Pa, gospodin Scott je malo širi od mene. Da. Znaš li tekst? Znam se. Nemoj da čekam tvoju repliku. A ne. Tempo, aparat, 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 aparat. Da, sir. Aparat, aparat. I nemoj da ulaziš u moj reflektor. Neću. Svetlo na zadnjoj kulisi je za mene. Znam. I samo za mene. Da, znam. Potraži sebi svetlo. Hoću se. Da čujem kako peš. A šta to? Onaj što ima malo pameti. Onaj što ima makar malo pameti, po kiši vetru srećan je, a kiša pada svaki dan. A kiša pada svaki dan. Dobro. Govori taj tekst, nemoj da penaš. Slušaj, u sceni bure, ako mi budeš grlio noge, nemoj da to radiš kao onaj Scott. On, bataj me dole, a ne gore. Ja... Onaj kreten me za malo dva puta nije oborio na zemlji. Ja to i ne moram. Ma ne, ja ti kažem, ako ti dođe, ako te povuče, onda teraj. Slušaj, i nemoj da se mrdaš na sceni dok ja govorim. Neću se. I nemoj da plačeš. Neću. U ovom komadu samo ja imam pravo na suze. Znam se. Svi mi služimo piscu, jel tako? Tako je se. E, slušaj, Jeffrey, imam nešto da te zamolim. Slušaj, to zubalo. A, jer moraš da muljaš. Drzi ga jezikom, tako jezikom, nemoj da ga muljaš. Pa, dobro, ja mogu i da izvadim. Ne mogu izvadim, hoće da nemoj, neće sađeć. Ja ti ne kažem da izvadiš, nego da... Ajde, ajde, dobro. Ja to, sve, ja to sam nervozan. Da, bit ćeš nervozan, ja ti garantujem. Slušaj, za ovo uskakanje nema honorara. Nema. Ti imaš platu za ulogu koju već igraš u ovom komadu. Šta ti igraš u ovom komadu? Osvalda! Nikad te video nisam. Kako ne? Ajde, uzraši. On igra Osvalda, nikad ga nisam vidio. Šta kažeš? Krije se nego. Ajde. Osvalda. Mulja nešto. Lakše mi bilo s nacistima. Ajde, te Bogu pomoći. Evo samo to. Da se Oksen bi želi da razgovara. Ne, ser. Ne, Oksen bi ja neću. Kako? Ne, morate da razgovarite. Ser, ako njega nemamo scenu bure, ne? Ko će da? Oksen bi ja neću. Da, kako? Ne interesuje. Ma morate da razgovarite. Izvolite, gospodine Oksen. Zahvaljujem. A, ser. Gospodine Oksen bi želi da razgovara s vama. Ništa ja ne želim, naručen sam ovdje. Mislim, osim, vi ste od skoro u ovoj našoj trupi, ali... Ste vidjeli da mi nismo još neka našto srećna porodica, ali vidite, kad je potrebno, onda svi radimo sve. Oooo!
Još ste čuli ovo sa gospodinom Scottom? Da, čuo sam u muškoj garderobi. Pederi kolektivno šiznu kad nekog od njih uhvate. Pa ne, on je iznenada napustio trupu. Mislim, gospodin Thornton večeras uskače mnogo lud. Gospodin Brown je suviše starao na dva gospodina. Starija isto namještaju tamo kolibu iza Rikvanda. U stvari nema ko da rukuje aparatom za vetar. U sceni bure. Ako biste vi večeras rukovali tim aparatom. Da budem kratak i jasan. Neću. Ima li još nešto? Jel ti gazda pročitao moj tekst? Jel otišao je. Kao, evo zašto bolševici i fašisti treba da ih izgube na istočnom frontu. Svi će oni da upropaste Šekspirovo pozorište. I ko će sad da rukuje aparatom za vetar večeras? Ja prozirem njega, prozirem. On mene mrzi, sve moje on prezire. E pa neću da mu čitam komad, neću! Ja sam ga čitao. A ima li uloga za mene? O, tako da nema za vas, ima uloga, ne bi vam se dopao jezik. Da, e, jeli, slušaj, ja ne podnosim pedere, ali gde je tu ljudska solidarnost? Kolega glumac u nevolji, u zatvoru, a on likuje, ja tačno prozirem toga Oksembija. On piše komade, za koga? Za kritičane, ne za narod. Zašto mi nije donela krug? Zašto mi nije donela krug? Predstava, samo se... Volim te, samo mi... Vi se odmorite, a ja ću... Hajde da mi donesu krug. Ja ću odmah... Sviseli se malo. Evo kruna. O, zdravo mala. Daj. Hej! Sedi mala. E, jeli, a kako se ti ono zvaš? Irene. A jesi li ti, Irene, završila akademiju? Ne, ja sam došla direktno u pozorište. A u koje pozorište? Maidenhead je dobro pozorište. To je mnogo dobro pozorište, a sledeće sedmice u izbornu. Nemaj! Pa slušaj, divi mi se izgledu njenog lica. Ajde, idi, mala. Jao, rođena glumica, ja to vidim po jagodicama. Čim glumice ima jake jagodice, rođena glumica. Rođena, malo vam se kruna nakrivila. Pa nakrivila. Treći znak, volim. Šta treći znak? Šta sam? Šta treći znak? E, neću! Zašto ti da puteri treći znak ovomu? Slušaj, i... Neću da igram. Recite im da idu kući, vratite im novac, neću. Znači, neću. Hoćete da otkažemo pre... Ama neće! Neće, ženo, bit će... Od njega sve zavisno. Bit će na mestu čim se digne zavisno. Kako počinje komad? Gospodo, danas počinjemo malo kasnije. Evo, Normane, kako počinje komad? Koji komad? Pa večerašnje. Kako počinje? Pa oni tamo se nešto pričaju i kažu da on je bio u inostranstvu već 9 godina i sad se vraća. Onda fanfare i bubnjevi. Normane, moja prva replika, nemoj ceo komad da mi pričaš. Moju prvu repliku. A vaša prva je uvedite mi gospodare francuske i burgundije Gloucester. Uvedite mi gospodare francuske i burgundije Gloucester. Tako je, odmah gospodare. Da. A sada čujte naš potajni smer. Dajte mi tu mapu. Pa nemoj da mi govoriš. Pa da znam da traži mapu kad mi zatreba. Tekst. A sada čujte naš potajni smer. Dajte mi tu mapu. Dajte mi tu mapu. Znajte da smo kraljevstvo svoje na tri podelili dela i čvrsto rešili da starost svoju oslobodimo poslova i briga. Da ih na mlađe prenesemo snage dok mi
tereta lišeni u susret smrti te turam. Čega se bojim? Čekajte, se, ovo je niko, drugi! Nema više nikoga. Sera, to... Govorim o snovima koji su deca našeg mozga. To je treći komad, sera. Recite mi, šta zaslužuju oni koji su vrebali moj život vrađbinom strašu? Može li ovo bojište da istrži ogromnu vojsku Francuske? Magbe! Hvala ti više, neće možemo na kraju, a šta je ovo bilo? Pa šta je, vidite kud ste otišli? Pa ovo sad... Pa to je Magbe! Otkud Magbe? Pa otkud Magbe? Okrenite se tri puta oko sebe, ajde! Jao Magbe! Ajde, tri puta se okrenite oko sebe. Jedan puta. Jedan puta. Drugi put. Dva puta. Treći put. Tri puta. Ha! Da, sad pljunite. Tu! E, i opsujte onako kako vi umete. E, prdnem ti na moz! Tako je, ser, opet ste onaj stari! Za opstanak, mila! Ludica je naša obešena. Ne, nema tu života. Zašto da pas, konj i pacov imaju života? A ti, kuda? Više mi neće doći nikad, nikad! Nikad, nikad! A sve čine da me spreče. Ne bih ja to shvatao tako lično. Bombardujte! Bombardujte nas do besvesti! Ali svaka moja izgovorena reč bit će odmazda za vaše divljaštvo! Svaka replika koju budem izgovorio bit će... Ja ne vjerujem da su oni mogli da vas čuju. Da, ali utišaše, utišaše. Bonzo, hoćemo da idemo da se odmorimo malo. Ajde, molite se. Barbari, izvedite me na scenu. Ni armija fašista, ni bolševika me sada neće zaustaviti. A, izvedite me na scenu. Da igramo predstavu. Da igramo. Dobro, hoćemo da igramo. Obavesti publiku nekom. E, pa, Skot. Ne mora, Skot je u zatvoru. E, onda ti. Nemojte svi glumci... Izađi pred publiku i reci ko hoće da ide kući, neka ide, ko neće, neka ostavi, mi dalje igramo. Kako ja da idem? Da, ide, ja da se pojavim na... Kako? Na pozornici da se... Ja po... I reci ko u pozornicu, što ti je rekao, se ja sam to kažem. Dame i gospodo, sirene su upravo prestale. Počinje vazdušni napad. Ali mi ćemo igrati predstavu. Mi ćemo igrati. Oni koji žele da ostanu, neka to učine što tiše. Stvari obrnuto. Oni koji žele da odu, neka to učine što tiše. A oni koji žele da ostanu, neka to učine. Neka to učine! Da! A ja sam mislio da kaj više voli knjeza Orbelija, no knjeza od Korma. Svima nam je tako izgledalo. E. Je li ovo baš silnorde? Njegovo vas pitanje je palo meni na teret. A koliko sam puta crvenjao, priznajući ga za svoga, da sam prosto guglao na to. Nisam vas dobro razumeo. Njegova Martina je dobro razumela, pa je se zato krvuk zaokruglio. Ali ja imam još jednog zakonitog sina, koji mi nije ništa tražio od ovog. Poznaješ li ovog plemenitog gospodina Edmunde? Ne, gospodine. Lord od Kenta. Prihvati ga kao mog najboljeg prijatelja. A službi sam vašem lordu. Moram vas voliti i starat ću se da vas bolje upoznam. Gospodine, trudit ću se da to zaslužim. 9 godina je bio u inostranstvu i sad se opet vraća. Pa znaje. Ali...
baš lagom. Idemo na scenu. Meri je već izašla. Ko još jednom radi za to taj? Improvizuju na sceni. A meni se učinio da sam se video sa čitavom pratnjom. Bog sam bi improvizuo. Stotinu mi se zova. Veruju mračno, a njihove zastare le pršaju na vetru. Sugodne kao i naše kraljevstvo. Kralj, moj otac i ja, dugo smo putovali iz našeg logora. Možda je zastao malo da se odmori. Jer starost nije tako laka kao mladost. Evo kralja! Ne! Prevario sam se! Lorde, s vašim dopuštenjem ja bih se udaljio da ubrzam njegovo napredovanje. Siguran sam da kralj dolazi! Dolazi! Sama je krcata. Ajmo u borbu za opstanak. Ajmo! Uvedite mi gospodare. Ne. I? Burgundije. Gospodare Francuske i Burgundije Gloster. Hoću, gospodaru. A sada čujte naš potajni smjer. Dajte mi tu mapu. Znajte da smo kraljevstvo svoje na tri podelili dela. I čvrsto rečili da starost svoju oslobodimo poslova i briga. Da ih na mlađe prenesemo strage, dok vi, te da lišeni, u susret smrti te pura. Ovo ne govori mi o potrebi, jer svaki protjak nečega na predek ima. Ako čoveku daš samo ono što mu treba, život će mu biti jadan, to mu zvota, ali stvarna potreba. Smrtnjenja mi treba, njega mi daj, obimam, osvetit ću se tako da ceo smeće. Ja učinit ću nešto, još ne znam šta, ali bit će užas zet. Mislite da ću plakati? Ne, neću. Ja ću svoje srce da razbijem u 100.000 komadića sitnih pre no što ću zaplakati. Ludo, poludeću. Pripremite se za scenu bure. Svi za scenu bure, izvolite odmah. Zatvorite kapije, milorde! Ovo je strašna noć! Biće bure! Spunimo se! Uragan, a vi meni kišicu. Ja tražim cepanje groma, a vi meni zujanje muva. Ja sam bura,
Ja sam vetar i poplava. Ja Gormane, da vam sam bio blizu. Još samo jedan mali korak i vinuo bi se u nebesa kad ono predstrac ništa. Tuže, hoću da znam šta se to noćas dogodilo u sceni bure. Hoću da znam šta se dogodilo. Sel, ja volim što ste vi zadovoljni, jer ja znam da uvijek zakerate kad ste zadovoljni. Da, sad možete lepo da se odmorite. Ja. Sada dolazi pauza. Ja. A onda ona scena kada Glostor uvade oči. Ja nemam tu scenu. Ne, nemate. Onda dolazi ono... Da. Ne mogu mi ništa zbog kovanja novca. Svi se mi rađamo plačući i čim vazduhom mirišemo, zacvilimo, jer smo na veliku pozornicu budala stupili. Biti zreo, to je sve. E, dobri, stari Vili, sve nam je kazao, poučio, ali ne vredi. Odspavate se, ne vredi. Otaljali ste, da. Sami kažete, ali moćan je bio već, moćan! Ko to kaže da je? Ledi, baš mi. Večeras, ako ja... Miro mi. Smem! Možete da sudim. U sceni bure, ja vas nisam vidio nikad tako nadahnuti. Vi ste bili tako ispunjeni doživljeni. Tako uzbudio se. Vi ste potresno. Zaista. Nisam vas nikad tako video. A i gospodin Thornton nije bilo što ludo. Nije. Držao se pozadi zadnjeg dela scene. Nisam primetio da si mrdao. Nije se mrdao uopšte. Nije se mrdao. Pa da. Sklanjao sam se vašeg svetla. Ja. Onda je, da. E, ali moram vam reći još... Sir. Moram vam reći, znate, u sceni bure, kad sam ja kao klov skakao sa bubnjeva na grmljavinu, prišao nam je gospodin Oksenbi i grmeo je do iznemoglosti. Sam ja prišao posle da mu zahvalim, on je rekao budalaština, ne znam ošte zašto sam to uradio. Ja sam rekao, eto, gospodin Oksenbi, vidite, kako god hoćete, vi ste jedan od naših. Mislim, naše porodice, to se ja njemu ovako, malo sam. I onda je on posao čepesao tamo u shodnik. Zaspavi se. Jaoj, kako me gone. Mrzim ih. Koga? Mrzim. Koga? Šta koga? Kritičare. Kritičare? Pa ja njih ne mrzim. Ja ih prezirem. Pa koga? Kako mogu da mrzim maloumnike, neznalice? Šta koga onda? Koga onda mrzim? Ja, molim te, normalno. Nemoj stalno da me propitkuješ. Pusti me da se odmori, molim te. Nemoj stalno da me pitaš nešto. Joj. A gde si pošao? Ne ostavljaj me nikad samom do spava. Stani tu, stani tu. Budi tu. Ja sam tu. Ja sam istrošena snaga. Moji dani su odbrojani normalno. Sve je bilo. Odspavite malo. Odmorite se malo sve. Da, tako sam se. Vi opustite.
Jel zaspao, normalno? Ne, zaspao, nemojte ga... Sad nemojte ga uznemiravati, molim. Otvori mi vrat. Gde je bio ono? Ko je? Ja sam. O, Maco. Maco, hvala Maco. Hvala na čemu? Hvala. Pa, rekla si da sam večeras bio fantastičan. Ja to rekla? Pa da. Norman ti rekao, ja? Jeste, Norman. E, pa Norman laže, ti znaš da Norman stalno laže. E, pa da. Pa što si onda da... Došla sam da ti kažem da uradiš ono što se mora uraditi. Ne, nemoj. Dakle, nemoj, danas kad bude završena predstava, molim te, ti izađi pred publiku i publici reci ne, da ne. Otkazuš i predstavu i te ne... Ba, molim te, Bozo, pa kako ne smetaš, svisnut ćeš, kako ne razumiš, pa molim, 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 lepo izvoli, radi šta hoćeš, samo da znaš da mene nećeš sa sobom povući. Pa ne mogu, molim ne mogu te, Bozo, to, molim te, evo da danas to. Posle ove predstave, pa slušaj, ako nećeš večeras, onda ja pristavim za nedelju dana da prekinemo. Pa ne mogu. Slušaj, da ti objasni! Objasni! Ovde okolo padaju bombe! Pa šta ako padaju bombe? Ja rizikujem svoj život! Zašto? Zašto? Jer nemam izlaz! Moja je dužnost da bodrim ljude i da održavam veru. Eto što ja radim, ja to radim. To ti radiš zbog sebe! Maco. Ja pa ja, ja znam te ja! Maco. Samo zbog sebe to i radiš, ja pa ja, ja pa ja! Maco, molim te. Tvarno smešno. Ser! Jao, Maco, molim te, treba da proživim još polovinu Lirovog života, da tebe nosim na rukama, da zapomažem kao orkan, urlajte, da, ser, da te onda spustim na zemlju, da umrem. Ser. Nemam ja za to snage, nemoj i ti da me guraš u blato, molim te, Bonzo, danas kad je svaki treći razredni glumac, ser, lej, pogledaj dobro što radi tvoja lady, evo krpi triko, a pogledaj i sebe, dobro se pogledaj da znaš, pogledaj se dobro. Danas kad je svaki treći razredni glumac, ser, pa evo i ovaj Artur Palgrovi, to je postalo ser. E, sram te bilo da te sram. Zašto? Daš. I to da mi kažeš ti, sa takvim pedigreom. Pa šta? I tvoj otac je bio veliki glumac. Bio. I vodio je male Šekspirove trupe. Da. I bio je sve. I... Ma. Jaoj. Evo ovaj Artur Palgrovi, kako je to postao sve. Artur Palgrovi. Da, on je postao sve. Se. Imali smo u trupi jednu gonerilu. Visoku, lepu crnku sa grčkim nosem. Sećam se. Kako se ona zvaše, ono? Kako se zvaše? Jeste. Flora Bacon se zvaše. A Flora Bacon, jeste. E, jedne večeri sam bio grub prema Normanu zato što mi je doneo uvrnut triko pri onoj brzoj promeni u Mletačkom trgovcu ili je to bilo u Simbelinu, ne znam. E, ona mi je tada rekla, on je baš sluga, ali je i ljudsko biće. Onda se okrenula Normanu i kazala, zašto to dozvoljavate? A Norman je mirno njoj uzvratio, gospođo, nemojte da dižete frku. On mora da radi to što radi. On mnogo daje, pa mora da na nekoga iskali svu gorčinu, vidiš? Vidiš, Norman je razumeo da to nisam ja, nego to što je meni dato, što je meni suđeno. Da, Norman je to razumeo, a Flora, Bacon i ti, vi niste to razumeli. Ja ne znam uopšte zašto sam ja nju angažovao. Znam ja. Zašto? Zato što je njena majka uložila u trupu 200 funti, zato si angažovao. Da. U to vreme sam angažovao sve same levičare, strašno. Znaš, noćas, kad sam govorio ono, ne govorite o potrebi, jer svaki čovek nečega na pretek ima. Ako čoveku daš samo ono što mu treba, život će mu biti jadan, kao u Skota. Odjednom sam se odvojio od sebe.
Ugledao sam sebe kao sa neke visine. Hajde, Bedo, rekao sam, ti možeš još, još. I posmatrao sam toga Lira. Nije tu bilo nikakvih replika, nikakvih okolnosti. Prosto gledam toga starca i on gleda u mene. I ja znam da sada nešto mora da dođe. Nešto van mene. Nešto izvan mene. Maco, ne odbacuj me. Nemoj da me teraš iz pozorišta. Ja sam bolestan. Aha, ti si bolestan. Ti si bolestan, je li tako? Ti si bolestan, a ja? E, pa ja sam bolestan. Bolestan sam! Od hladnih hotela kasno uveče, od pakovanja i raspakivanja i od toga sam bolesna. Od hladnih večera svakog puta, od krpljenja tvog trikova bolesna sam. Od smrada, naftalina i truleži ovih kostima. I od toga sam bolesna i od toga što moram da stalno u novinama čitam da nisam dostojna tebe i tvog talenta. I od toga sam bolesna. Što moram stalno da pokazuje veselo lice. Ja ne znam zašto su dali onom Arturu Pagrovu onu titulu. Nikad mi to neće biti jasno. Znaš, pričamo o ceremoniji, ceremoniji dodele titule. Kralj kaže, ustanite, sir Arture, ne morate više klečati. Pa ja ne klečim, vaše visočanstvo, ja stojim. Ne znaš kad kleči, kad stoji, kepec i to, ser. Onakav kepec jedan. O, ser, da ste mogli samo da čujete šta pričaju sad na pauzi o vama. Šta pričaju, šta pričaju? Kažu, William Blake. William Blake. Michelangelo. Michelangelo, to kažu. Pa ja ne znam. Slušaj, Maco, šta kažu Michelangelo i William Blake. Jedan mladić je tamo za barom plakao, jedan ga je stariji čovjek tešio, Eveline, pa to je samo pozorište. A mene to sve, mene je gleda, jer zašto bi on imao potrebu da plače, da to nije pozorište? Samo se upozorište, Maco, Maco, moram da... Otvori mi se, Maco. Maco, gdje... Normalne, budi učtiv i pažljiv prema redi. Ja sam uvijek pažljiv. Ali naročito pažljiv. Dobro. Ne bih želeo da je iko povredi, znaš? Ja? Ne bih želeo. Nikad. Slušaj. Sad se vidim, odmorite. Idi mi, pozovi meč. Šta će vam sad meč? Ne, mora. Sad imate još malo vremena. Pozovi meč, morate, pozovi. Sve, dobro. Pozovi. Pa meč! Meč! Zove. Zdravstvo. Molim se. O. Tako je bilo. Dobro. Izuzev naravno one parade oko vašeg ulaska. Priđi bliže. Molim. Daj mi ruku. Molim. Što vam je hladna kolega? Hladna od straha. Bojim se onoga što dolazi. Hajde, hajde, mene nećete impresionirati. Koliko dugo smo zajedno, draga meč? 20 godina. Nikad nisam
bio tako usamljen. Draga Meža, 20 godina, jesi li bila srećna? Nisam bila srećna. Jer vredelo? Vredelo. Draga Meža, u mom testamentu ja sam ti ostavio sve svoje isečke i štampe. I dobre i loše kritike nisu baš sve bile loše, znaš. Evo ti ih, čuvaj ih, govori lepo o meni, tebi će verovati. Sepa, to je zaista bez veze. Vi biste sad usred predstave Kralja Lira da izrežirate svoj sobstveni pogreb. Govori lepo o meni, tebi će verovati, glumci žive u sećanjima drugih. Da. To sam teo da kažem. Hoću, budite bez brige. E, draga Med, imam još nešto za tebe. Ovaj prsten je najdragocenija stvar koju imam. Nosio ga je Edmund Kean u komadu Nov način da vratiš stare dugove. Kad budeš govorila o tom prstenu, pričaj da smo ga nosili Kean i ja. Tebi će verovati. Hteo sam da ti ga dam mnogo ranije, ali tad si bila mlađa, pa sam se ja plašio da me pogrešno ne razumeš. Dobro, što mi ga niste ranije dali. Možda bih živela u nadi. Bila sam ja svesna do koje granice mogu da se nadam. Možda sam ja nemilosrdan, ali nisam svet. Ja znam da me ti stvarno i iskreno voliš. I... Jeste... Stavi je tamo negdje. Ser, smijem nešto da vam kažem? Ne znam šta ćeš mi reći, kaže. Hvala. Zašto hvala? Za večerašnju predstavu. Slušaj, mala, molim te, mala. Predstava još nije gotova, nemoj da me bacuđiraš. Ne, meni je velika... Slušaj, ništa to što ti je velika čast, slušaj, mala. Ja tebi lepo govorim da ti moraš da budeš... Mala... Mala... Idi tamo, naći ćeš moju sliku, pa mi je donesi to. Ja... Kako se ti ono zvaše, a? Ajrin. Ajrin, da, Ajrin. Da, Ajrin. Znate, ser, mnogo volim ovu vašu garderobu. Da? Osećam neku snagu. Neku snagu? I misteriju. Ovde su sigurno visoki sveštenici držali svoje odore. Ajde, ne lupetaj. Ne, ja stvarno osećam strah, kao da... Činim neki prestup. Idi, zaključaj vrata. Slušaj, rekao sam ti da zaključaš vrata, a ne da pogviriš i zaključaš vrata. Produžavaš radnju! Ti hoćeš da budeš glumica? Strasno. Da. Svom dušom svojom. Da. Spremna i život da žrtvuješ za to. Spremna. Do samo zaborava. Da. U kom si znaku rođena? Škorpije.
O, odlično, dobro. Dobre, predoglavost, upornost i jaka ljubomora, sve dobri elementi za pozorište. Sve dobri. Priđi bliže. Stani tu. Podigni suknicu, priđi bliže, priđi bliže, pa podigni suknicu. E tako, sad podigni suknicu. E da se dosta, dosta. Nemate mnogo. Ha? Slabo jedeš. Jedna. Jaoj. Ovo meni treba. Ovo meni treba. Urlajte! Urla! Sve. Docka. Suviše dockan, mala dockan. Ja, ja. Aha! Pustite me. Tako. Šta se tamo desilo? Sad me bolje. Bolje nego kad? Bolje nego na početku. Mislila sam neće izdržati do kraja predstave. A još je nije odigrao. Čekam. Šta? Čekam tačan opis događaja. Šta sam ja uradila? Hvala. Inače ću da ti udarim takvu šamarčinu. O čemu, šta? Pa znaš kako sam gadan kad me naljute? Hvala, sudarcu, to ti pa, meni samo pri... taknite, ja ću njemu sve da ispričam. Ti, njemu ću ti. Ti ćeš, ti. Ale znaš ko si ti? Znaš ko si ti? Ti si... Bože. Ti si... Statista za svaku levu nogu od stola. Ti si nosač mape. Ti si pomoćnik inspicijenta. Ja? Ti si radodajka za celu trupu. I ti ćeš njemu da kažeš. Ti pe, pere mu gaće. Ej, pere mu 16 godina. Čovjeku, donosim hrane mu i sad ćeš ti, ti ćeš njemu. Znaš šta, ti mi možda mu samo daš da te vata za sise. Ti ćeš njemu, ti ćeš njemu. A kaže, znaš šta ti je sir radio? Ajde, šta, kaže? Šta? Kaži! Znate kada ću to vama da kažem? Jel'a? Ne što ti radi? Podigao te i rekao, ovo meni treba. Ti misliš da si ti prva koja je stavila kantar? On te merio. Ti šta misliš kako je lady jednom od tako isto te nosača mape postala najmlađa Lirova? Či, kako? Pa, mala, ma nemu ne treba ništa, ni tvoje lepote, ništa. A on te merio, lepa moja. Beži ti odavde. Beži, beži. Dok imaš vremena, s njim je gotovo. Ko znaš šta će s njim biti? Ti beži, beži ti. I samo se čuvaj. One koverke, znaš ko je dobar subotom kao. Sva ovo više. Ha? Mala, ajde da mi zakopraš kost. Beži ti, uskači u neki drugi čamac. Ovaj naš jebušan
naš je bušan. Ser. Sad moramo da se preskočimo. Ser, jesmo završili prvo poglavlje? Na? Fino. Ajmo. Sada moramo se preskočimo. Sad novi. Venac poljskog cveća. Sad. Ser. Šta ćemo prvo? Hoćemo prvo. Perik, bez naočara. Da. Ste lir s naočarima. Znate, ova mala, znate? Znam kad se pripremite na svoj pravi. Ali za ovu malu sam onda kada. Ništa. Ova mala. Što kažete da je talentovana po jagodicama. Da. Ali ona nije baš tako lagana, da znate. Mi nismo u tim godinama sad baš da vaš menjamo neke ulogi. Kaže mi ko Boga te boli. Pa je sasvim. Ja ne opam. Samo pojas. Daj. Koga? Nismo baš. Prvo je mladosti sad da menjamo uloge. Sad fino. Hoće on perikicu? Jete. I? Sad ćemo venac poljskog cveća. Normane, da, ti si moj najveći prijatelj. O, šta to ja bez tebe? Ser, nemojte preterivati. Ser, rasplakat ćete me. Slušaj, moram da nađem način tako da vratim stare dugove. Naročito s tobom. Dragi moji Normane, odi da te zagrnim, odi. Jao, alabazniš, koliko si popio? Ši, sam pišta. Ne smiješ da piješ, to ti škodi. Nisam pio, ali ovo je koncentracija prekona. Pa da moram da moram malo raspoložen. A ti, sire! Urlajte! O, vi ste ljudi od kamena, da imam jezik vaš i oči, njime bi nebo parao. Ona je za navek otišla. Ja znam, kad je neko mrtva, kada živi, a ona je mrtva ko zemlja. Zašto da pas, kor i paco imaju života. Ili da, više li, nećeš doći, nikad. Prepukni srce, molim te prepukni. Teret ovog tužnog vremena moramo slediti da govorimo ono što osjećamo, ne ono što treba da kažemo. Stari su patili mnogo, a mi mladi nećemo nikada ni videti, ni doživeti toliko. Zavesna. Svi glumci, izvodite za Boga. Uspeli smo! Aha!
Uspeli smo, Viljane Šekspiru! Uspeli smo! Da, sergo! Imate pohvalu, sergo. Uvaženi gledaoci, dame i gospodo, hvala vam za način na koji ste prihvatili najveće delo engleskog jezika. Živimo u opasnim vremenima. Našoj civilizaciji prete mračne sile i mi, pokorni glumci, činimo sve što je u našoj moći da se kao vojnici borimo na strani pravde u ovoj velikoj bici. Naša najveća ambicija je da služimo najvećem piscu, dramatičaru, pesniku koji je ikada živeo i opsednuti smo jedinim ciljem da njegovim delom vaspitavamo narod igrajući po svim kutovima naše voljene zemlje. Sutra uveče mi ćemo igrati... Richarda III. Richarda III. Ja ću igrati Grbavoga kralja. U subotu popodne moja supruga će igrati... Porciju. A ja ću u Mletačkom trgovcu igrati bednog jevrejina koga je zadesila velika nepravda. Ovo delo možete smatrati veoma aktuelnim za današnje vreme. U subotu uveče mi ćemo opet igrati tragediju kojoj ste večeras prisustvovali, a ja ću biti izložen najtežem i najvećem ispitu za jednog glumca. Sledeće sedmice mi ćemo biti u izbornu. Verujem da će tamo vaši rođaci, vaši prijatelji po vašoj toploj preporuci pronaći izvore osveženja kao što ste vi to pokazali, uživajući u veličanstvenim rečima koje smo mi imali čast da izgovorimo. Za lep i prijatan način na koji ste vi prihvatili najveće delo engleskog jezika, u ime moje supruge, moje trupe i u moje lično ime, ja mogu samo da vam kažem hvala i hvala i zauvek hvala. Šta sutra igramo? Richarda III. Sir. Jaoj, ko je kreten planirao u turneji? Vi, sir. Dobro. Dobro. Šta će biti? Evo, Džek. Šta će biti? Samo. Samo sam shvatio da ti poželim laku noć. Dobro, Jeffrey, dobro. Slušaj, dobar si bio, Jeffrey. U sceni bure osetila se tvoja ljubav, Jeffrey. Dobar si bio. Hvala, hvala se. Luda je najveća uloga koju sam ikada odigrao u Šekspiru. Ja se nadam da te nisam
razočarao. Ne, dobar si bio, rekao sam ti hvala, već. Hvala. Vrlo je uzbudljivo kad se čovjek u mojim godinama dokazuje kao glumac. Ali to je baš sjajno u našem pozivu, što nikad nije kasno. Nevjerojatni obrti se događaju. Čovjek dobija apetit za još da igra. Da. Evo nek sjedne Jeffrey malo. Živim. E, uzim se, daj mu pivo. Da, da. Malu čašu. To, malu. Ja, zoprosim. Mogu li nešto da te pitam? Pitaj, zavisi šta ćeš. Jeffrey, ispit od nas. Moramo malo. Luda je čudna uloga. Tu si sat i po, onda prosto nestaneš iz komada. O meni se tek čuje poslije kad ti kažeš da sam obešen. A zašto sam obešen i kome je obešio, ostalo mi je potpuno nerazumljivo. Po nekoj teoriji, Ludu i Kordeliju je igrao u Šekspirovo vreme jedan glumac, isti glumac. Dobra dupla podela i ušteda u honoraru. Ali sad se mnogo nije izmenilo. Nije. Jel te zamaram? Da, ne, naručito, ne. Pa znam se, pa i vrlo ću kratko. Kad si me primio u trupu, ja sam rekao da ne tražim mnogo. Male uloge, tako sam rekao. Ja znam da nije to baš ambiciozno i ovako, ali ja nikad ne volim da riskiram, ne volim da pucam na visoko. Igrao sam ja i zapažene uloge, na turnejama naravno, nikad u Londonu, ali ja se ne žalim, na turnejama se lepo živi, preko leta uživaš u kriketu, zimi u hokeju, lepe žene, duga šetnja, svake sedmice, novi grad, samo da staćeš lepše, samo tako da duže potraja, nešto sam i uštedeo. A i žena mi privređuje da je časove peranja. Ja znam da nemam pravo da očekujem nešto sad o veliko, godinama sam, ali i rak je to nevjerovatne probleme, svi mladi su na frontu. Izvinite što sam ovoliko okolišio. Znaš, jer sam ti rekao da mi je unuk zarobljen u Tripoli. Izvini. U stvari, poenta je ovome. Ako se ikada se ukaže prilika, ja sam spreman za neku veću ulogu. Ne traži veću platu. Imaću to u vidu, Jeffrey. Hvala se. Hvala se. Laku noć. Laku noć. Hvala na pivu. Jeffrey, molite. Jeffrey, hoćemo da skinemo šminku. Ne, šta će biti s tobom? Ne brinite za mene. Brinem za tebe, dragi moj. Pa, snaći ću se. Kako bi bilo da budeš portir na jednom brodu? Sir? Poznajem neke brodovlasnike, pa bih te preporučio. Šta mislite, da ja napustim pozorište? Ali brinem za tebe, dragi moj, brinem. Da napustim pozorište. Nemojte brinite, snaći ću se. Snaći ću se, hoćemo da skinemo ovde šminku ili idemo... Ovde, molim, ovde, ne mogu. A mogli smo u garderobi? Ne mogu da idem tamo, daj. Mogli smo u garderobi, lepo. Jaoj. Nadam se da je Šekspir bio zadovoljan večera sam. Stari, dobri, bili. Jeste. Pa mora da budu za... Ja sam slušao, sam gledao skoro sve. Jeste. Jeste. Uvala baziš. Koliko si popio? Pa nisi se popisao! Pa ne smeš da piješ, dragi moj, ne smeš da piješ, to ti škodi. Šta radite vas, dvojice još ovdje? A zašto niste u garderobi? Ja ne mogu, da čekam, gladna sam, idem nešto da prezarogajim. Da, tako i ja. Dobro, a Norma ne? Da. Ne znam da li treba da ti zahvalim ili ne. Pa nemojte mi zahvaljivati. Još tada mrzim kad mi zahvaljujem. Dobra. Ko, led je dobra.
A i te, Frido? Da, veze. A, e, a, o, dobro, neće ga se, šta želite li se? Šta želim? Moj tekst. Evo, odmah. Ako neće da ga čita, neka mi ga vrati. Šta je? Izlapeliš Miran. Da, šrok sam bi. Pa nemojte tako. Tezgarenje da se preživi. Tezgarenje. Nemojte tako. Smrt svim tirarima! Živo slobodno pozorište bez tirana. A ko će da vodi takvo pozorište? Ja. Ja. Bilo bi divno, ali neće moći pile moje. Nos ti je crven. Pile moje pijano. Mnogo bi! Ti znaš ti, mnogo, mnogo mi. Laku noć, ser. Dobar, dobar, noć, znam da ćete reći. Laku noć. Mama! Šum! Ajde, prodori! Inače, će ti pobegne tvoj oksemi, ser. Znate, njih dvoje su ovako. Stavano se, pa stavano se. Nema više ničega. Nema više ništa. Nema više nikoga. Odlazi, odlazi. Jaoj, patetični. Usamljeni, očajnik si ti. O, baš vam hvala. Oprosti, molim. Ne. Ser, ja nisam očajan. Ser, ja uopšte nisam očajan, ser. Možda ja sam patetičan. Možda i, ali ja sam srećan. Ovde, pa ser, to ste mi vi govorili. Ja sam to ovde i našao, ovde u pozorištu, ovde za mene i proleće, i leto, i sve ja, ja sam ovde kraj. Evo, ovde u pozorištu i nisam. Slušaj. Pa nisam, možda nekad noću. Donesi mi moj život. Nisam. Šta? Život? Moj život. Moj život. Ali, ser, ja sam ovde srećan. Uporni pozorište za mene. Pa niste baš mnogo ovde. Pročitaj što se napisao. Napredovali, moj život posveta. Ovu knjigu posvećujem svojoj ljubljenoj maci, koja mi je bila veliki podstrek u životu svim glumcima zbog njihove vere i strajnosti, kojih nikada nije napuštala, onima koji rade u pozorištu, a uživaju manji deo slave stolarima, električarima, dekoraterima, rekviziterima, publici koja se smejala sa nama, plakala sa nama, čija su srca ujedinjena sa našima u saučešću i razumevanju. I najzad... Ser, uspomeni na Viljama Šekspira, u čijoj veličanstvenoj službi smo svi mi trudbenici. Moj život... Moj život je bio sjaj. Moj... Čekajte se, čekajte. Ne može tako. Ne može tako. To rekviziterima, dekoraterima, električarima. Ser! Ser! Nismo sad valjda mrtvi. To je vas lagod. Vi na to treba da kažete, ne, ha,
Pilkington je živ! Mama, se sa... Sir. A soba se okreće. Sir. Neefektna scena umiranja. Bedni krater. Gde je Lady? Otišla je, ima da čeka. Gladna. Idem ja da telefoniram i da pozovem doktora. Kasno je, file moje! Kasno je, doktor. Šta će biti? Šta će? Ti izađi i čekaj napolju. Čekam napolju. Nikad ne čekam napolju! Znam da je moje mesto. Pokušaj, bar da se istinu. Uvek! Uvek sam tu pred njega, uvek. Ja znam. Svoje mesto gade. Gade jedan. Električni, rekviziter. Dekoraterima. Morao si da se setiš. Gade! Pa ne može sad, mora, za nedelju dana, ne može od predstavljena. Maš, pa umro je, napolje! U četvrtak je umro, ona mora, ne može. I ti! Pa gade je jedno. Sebični. Nisi me nikad pozvao na piće, na ručak. Nikad. I sad samo odjednom tako odeš. Vidi, ti misliš da si... Sir, ti misliš samo na sebe. Stefan, ostaješ. Ostaješ mi sam. E, pa šta sam ja odradio celog života? Onaj što ima. Još i malo pameti. Ehe.